Ja, das ist probiert. Da, prova, vamo. Evo dolazi kod mene, kraj, raj vamo. Ovo je diži, ja mislim. Halo, evo ovde. Evo ti dovinu, i vi kime ne mi ne sliš. Da. Nešto se malo. A, ovo je već. Mora se vrat po onom pokrat, a nije uzor. Evo, da. Malo. Šta? Evo još jedan dvije dodi. Još ovu ću, ovdje ja spava sad. Šta? Nečim. Nije gubi. Evo ovo je skoro